Ručić, pa Manojlović. Ziperak odmah i Kužeta da brani tu liniju dodavanja. Brani se linija dodavanja od Mitrovića za Krušića. Ide vreme za ovaj napad, 5 sekundi za ovaj napad. Vujović udvojen, ide odmah povratna i to dobro povratna. I ovo je prošlo. Ovo je prošlo u poslednjoj sekundi, malo pre sirene, pre onih upaljenih sijalica. Evo da vidimo, sve je bilo regularno. Kompozan napad, jako dobra pomoć je bila Gradelj.